Novak Đoković ispao je u trećem kolu US Opena posle poraza od Alekseja Popirina, a onda je sumirao utiske sa meča na konferenciji za medije. Čestitke njemu i timu, igrao je bolje i zaslužio je ovu pobedu. Onako kako sam igrao, treće kolo je uspeh, ali ovo je jedna od najgorih igara ikada. Servis me nije slušao, mnogo duplih servis grešaka ne možete da dobijete tako. Pogotovo protiv Alekseja koji dobro servira i užasan meč je iza mene, rekao je Novak, a dotakao se i olimpijskih igara. Možda je drugačija podloga, potrošio sam mnogo energije da osvojim zlato. Došao sam u New York bez mnogo energije, nisam bio svež, ostao sam bez benzina. Od prvog meča se nisam našao na terenu, ali život ide dalje. Pokušat ću da se preorganizujem, rekao je. Pokušao sam sve, kaže Novak, ali kada se otklonite od osnove, to zna da bude mnogo loše. Jako mi je bilo mentalno teško da igram 3 meča ovde, nisam bio ni blizu svoje najbolje igre, rekao je.